inicijativu na njegove financije. Koji mora, sad ti moraš Vladi Isu da uzmeš jebote. Pa daći mu u kešu, pa poslije će Vlada na pljeskavicu. Gdje si treba? Šta ću? Danas je tako. Vidimo se u šovu, u Diamond Show. Urilo. Ja nosim popne, Šta smo najbolji nešto spremali se za najbolju novu godinu do sada? Nadam se. Ja. Ovo je nezgodno, nemoj toga. Pa ništa što se radi. Tu su naši prijatelji Aleksa i Nikola koji nam trenutno snimaju video materijal za neki novi spot, a? Čujem, brate, čovjek da se priprema ispituje. Koje kamere, koja rasveta, koliko para. Mi smo krenuli u cug za novu godinu. Očekujemo vatromete, očekujemo pre svega ljude koji će doći da se lepo provedu, naše fanove. Zapali grad, naruči mi nešto kratko. Zapali grad, jer život traje nam kratko, zato baljem na kratko. Zapali grad, posle ponoći ponovo zove, pojebi usne, ljubio do zore. Posle ponoći kada svi odu, ti kreni sa mnom jer bez tebe ne mogu. Htjeli smo jedno, a drugo smo tražili. Znaš da sam sve jasno, po noći nije kasno, i da smo jedno za drugo, dokaži mi. Dođi mi sad i zapali ceo grad, pa nek se